Veliki božićni post počinje danas. Kada treba postiti na vodi, kada na ulju, čega bi se trebalo odreći osim mrsne hrane i šta sve treba da znamo i primenimo kako bismo najbolje dočekali najveći hrišćanski praznik. Moj gost, otac Gligorije Marković, sveštenik crkve Svetog cara Konstantina i carice Jelene. Dobro jutro vam želim, pomaže Bog. Dobro jutro, pomaže Bog. Pozdrav svim gledaocima i blagosloven nam početak božićnog posta jer je počeo upravo danas. Da, hvala vam najlepše. I uglavnom volim da vas ugostim i kada su neki veliki praznici, ali i ovako na početku posta. I posebno na što volim da stavim akcenat, to su neke dobre misli i nešto što treba da vratimo u sebe, u dušu, u misli na što smo možda zaboravili. Onako od neke jurnjave i žurbe, a čini se kad je vreme posta da malo više razmišljamo i uđemo unutar sebe. Pa bilo bi dobro da sve ste rekli, što je suština i u samom uvodu, rekli da li postiti na vodi, da li postiti na ulju, kad se šta radi, to je ta dimenzija koja je vezana za ishranu, ali koja nam je stvari otvaranje puta ka našoj istinitoj duhovnoj potrebi. A naša istinita duhovna potreba nije prosto ono što mi mislimo da jeste, nego ono što tek treba da se otkrije. Tako da, sva ta pravila vezana za post, bez obzira što postoji post, opšte pravilo da ovaj post traje do samog Božića, 7. januara, da je Badnje veče njegova kruna, da čekamo Bogomladenca, da ima jedan duboki smisao čovekovog života od samog dana stvaranja i odgovor na svaku situaciju u svim vremenima kao mesto čoveka pred samim sobom, u svetu u kome živi, sa ljudima s kojima živi i u okolnostima koje su oko njega. I tu pronalaženje tog odgovora nije neka čarobna formula, nego je sastavni deo našeg života da u svakome danu dajemo dobar odgovor, bez obzira kakvi bili izazovi oko nas i situacije. Odgovor mora uvek biti dobar i nema izgovora za loše odgovore. E sad, kad kažem loše odgovore, vrlo stvari su jednostavne. Nije to prosto onaj urođeni moral koji u nama, pa znamo što je dobro, što je loše, nego čovjek dobro zna šta je loše zato što osjeća to kao neku suprotnu liniju sopstvenog postojanja, da bez obzira što su mu ruke punije, na primjer, što je izazov našeg vremena, da se što više napunimo sa raznim stvarima, nije bitno da li u stanu, da li je reč o garderobi, imovini, znanju, knjigama, putovanjima, to je neko punjenje, znači sadržajima. Pa poenta je taj ritual koji je jedan jedini onaj pravi, a to je ritual dočekivanja Boga u svetu, a to što radimo ovim božićnim postom. I sad, to jeste zaista tako. Samo što mi to ne možemo da primetimo. Bombardovani svim mogućim informacijama. E sad, taj post je prilika da pristupimo nečemu. Pri čemu? Pošto je to zaista individualno. Jer neko ima neki problem, neko ima drugu dinamiku života. Ne može tako kaže, ja ću sada postim na vodi. Onda da bude nervozan i da dođe kući i polupa celu kuću zato što je bio nervozan. Nego trebamo tražimo neku formulu u kojoj ćemo sebe postaviti tako da budemo u svom optimalnom postojanju i da to bude iskorišćena prava prilika. Da, znam da mnogi sveštenici daju blagoslov za sve one koji mnogo rade ili ne mogu da se organizuju u toku dana, pa i da ta prva i nedelja i ne bude na vodi koja bi po pravilu trebalo da bude na vodi, ali to svako sa svojim sveštenikom u razgovoru. Ima različitih postova. Ono što je bitno da shvatimo da hrana nije čista i nečista, nego je on na deo našeg bogosluženja pred Bogom, naše službe pred Bogom, koje nije samo ono što se dešava u hramovima, nego je svaki tren našeg života, naše prisustvo na radnom mestu, naše prisustvo sa ljudima s kojima smo u kontaktu, taj poziv na milosrđe, na milost. Juče, to je interesantno, danas počinje post, juče je čitano evanđelje o milostivom Samarijaninu. Pa kaže, ko je moj bližnji? Pa kaže, onaj ko ti milost učini. Ali to nije milost prosta, neka emotivna, plitka milost. To je milost da nekome život spasemo našim delom. A svakog trena spasavamo jedni drugima svi živote. Ne zato što je nekom ugrožen, svima su nam ugroženi, zato što živimo na granici na kojoj možemo da nestanemo. Ili bar da ulepšamo život nekim delom. Pa i to je spašavanje, to nije prosto ukras. Znači, pravi ukrasi u crkvi su život sam. Zato, kad kažete sveštenici, poziv svima,
ići u crkvu, imati svog parohijskog sveštenika, imati događaj bogosluženja, ne reći, pa dobro, to jeste tako, ali mene se to ne tiče. Ne reći, ma šta se to sad, ko to zna? Crkva zna. Ne zato što je vlasnik znanja, nego zato što je dato da služi tim znanjem svetu na način potpuno drugačiji od svih načina koje mi očekujemo. To nije nešto što treba da nam se ispuni kao neka komunalna delatnost duša naših, znači da nam neko očisti dušu. Nego mi trebamo da stupimo u taj prostor da bismo mi postali oni koji raspolažu tim znanjem, da ga prenosimo dalje, to što ste rekli, da nekome ulepšamo život, da podelimo tu radost. Jer kroz sve to mi shvatimo da radost ne stiže s polja, da ta hrana nije nešto što može da nas zadovolji, nego smo mi nahranjeni u crkvi Bogom, i mi smo izvor radosti svima. A kad smo izvor radosti svima, onda i mi dobijamo najveću moguću radost. To je paradoksalno, ali je tako. Juče sam pronašla nešto divno, pa sam rešila podijelim i sa vama, pretpostavljam da vi znate, i sa gledalcima. Kaže, pravi post je kad ne jedeš sebe gordošću i ne proždireš druge zlobom i zavišću, tada uzdržavanje od mrsne hrane dobija veru i smisao. To su ta mala otkrića sa velikim odjekom koje čovjek može da spozna kada krene da ide tim putem. Znači, mora se prođe put. Ne može se staviti sa strane i reći, pa, to može svako. To je pitanje ishrane. Nije samo ishrane, nego upravo to. Zato što vi menjate svoju postavku u odnosu prema svemu što se dešava oko vas. Tako kaže Gospod, ne živi čovjek samo o hlebu, nego živi o svakoj reči Božje. A reč Božja, to je čitav svet. Sve je stvoreno o tom reču. Vi, ja, drvo, kamen, more, okean, kosmos, Merkur, sve je stvoreno tim Božim činom stvaranja. A to znači da mi od svega toga živimo. A onda, ako oko sebe sve zapostavimo i samo se bavimo nekom hranom, onda da li imamo dobru formulu ishrane? Nemamo. Zato je potrebno naći dobru ravnotežu. Upravo to. Da. A sve drugo buja kada se ta okrene formula. Kada mislimo da je sve ove gladi koje sam nabrojao, koje mogu biti beskonačne, mi imamo beskonačnu ponudu oko nas, šta je sve čime možemo da zadovoljimo svoju glad. Ako nije dovoljno da otputujemo na Maldive, otputovat ćemo na granicu stratosfere, pa ćemo zadovoljiti svoju glad. Čovek je biće gladi od trenutka, rajska priča i biblijska, kreće jednom zapovešću, kaže, nemojte da probate s ovog drveta, jer u času koji probate, umrećete. Nije rekao, ja ću da vas ubijem, nego kad probate, umrećete. Ta naša glad i pravo zadovoljenje je naš najveći izazov. I tako treba posmatrati i sve to pismo. Ali odgovornost koju treba da imamo za svaki postupak na koji se odlučimo. Ali čemu služi ta odgovornost? Ona služi da bismo svi mi bili živi i tiče se drugih. Zato što prebacivanje odgovornosti na drugoga, koja je u stvari rajska priča, kada čovek kaže Bogu, ova žena koju mi ti dade, ona mi dade da probam. Znači, to brisanje sopstvene odgovornosti koje Adam učinio u raju je opet jedan pristup kako trebamo da sebi pristupimo. Da kažemo, nikad nećemo reći da je ovaj i onaj kriv, nego ću sagledati sebe u nekoj situaciji i šta je ono što ja mogu da naučimo. Onda sve savremene teorije govore o tome. Baš malo pre ste i rekli, znamo svi odlično što su dobra dela i šta nisu dobra dela. I često volimo i pred drugim da možda i neko nedelo svoje predstavimo kao da je to bolje ili da je to zbog nekog drugog ili onako nismo razmišljali. Ali kad ostanemo sami sa sobom, da li smo svi svesni onoga šta je dobro što smo uradili, a šta nije? Pa ja mislim da je to unutrašnje kopkanje koje nas vodi često u suprotnom smeru, da ne prihvatimo da je to loše i da stalno sebe dovodimo u lošu poziciju iz koje sve dalje i dalje gledamo dobro. Mislim da ta svest čovekova je nešto što je vodilja ka jednoj ili ka drugoj strani, ali to prihvatanje da zaista smo nešto pogrešili i da ne može ni jedno delo nekog lošeg i ružnog čina prema svetu i ljudima oko nas da se opravda nekim izgovorom. Nema izgovora. Znači, to je kada Gospod kaže na onom krstu, oprosti im, ne znaju šta čine. Oprost, milosrđe, čovekoljublje, to je nešto čemu svakom postem težimo. Da osetimo u sebi to i da učinimo Boga prisutnim sa nama. Ne da mi budemo bogovi, jer je to nemoguće, nego da učinimo da Bog bude sa nama i da On donese to sagledavanje sveta koje nam nudi kroz sveto pismo,
starog i novog zaveta i crkvu koja se javlja kao sama slika tog novog zaveta, odnosno Bog koji je sa nama, a to je ono što sad čekamo, da Bog bude sa nama. Koliko je važno u toku posta, inače, otići na liturgiju, pričestiti se. Evo, danas post počinje 28. novembra, već znači, u nedelju vernici mogu da se pričeste. Tako je. Tako. Znači, ova nedelja krećemo na putovanje. Zajednica pravoslavnih hrišćana kreće da putuje. Svi smo deo te zajednice i čak i ako mislimo da ja ne mogu sad, hajmo da objavimo da smo mi ta zajednica i da ta zajednica ne putuje bez nas, da krenemo zajedno sa njom. Počinje post, treba pojačati bogosluženje. Kad kažem bogosluženje, na svaki način biti vredan u kući, biti vredan na poslu, biti sa osmehom kao što ste vi sada, kao što sam ja, koji nisu veštački, zato što su upravo rezultat neke svesti da ne služimo samima sebi, nego služimo nekoj službi koju smo prihvatili. I onda je nastavak toga odlaženje na te molitve na bogosluženje u hramove, gde mi u stvari direktno kroz tu molitvu zajednice pričamo sa Bogom. To je ono što je dato nama kao hrišćanima, da kroz jedinstvo svih stojimo i pričamo direktno sa Bogom, ne čekajući odgovore, a odgovori stižu sami. I onda da tu radost dalje opet iznosimo u svet, kroz sve te naše službe, komšije u zgradi, komšije u radnji, na radnom mestu, svuda gde se nađemo. I onda sve to dobija jednu drugu energiju i drugi zamajac i onda mi stižemo ka tom Božiću. I opet je važno da se znamo. Znači, da ne idemo kao što danas, ako nešto nema u Ušću, tržnom centru, onda će možda biti u Delta City-u. Nego da idemo u svoje parohijske hramove, da gradimo svoje lokalne zajednice, da i kad nam je teško i nešto nam se ne dopada, budemo na tom mestu, da imamo našeg sveštenika koji je naš molitvenik koji nam dolazi u kuću, ne zato što nam treba posrednik, nego zato što smo svi zajedno i tek kad smo svi zajedno, Hristos je sa nama, a darovi su nam različiti. I kad sve to napravimo u jedan komplet, onda da nemamo nikakvih očekivanja, sem da je Bog sa nama i da budemo radosni. A radost ćemo mi davati svetu i svim ljudima oko nas. To mora se proba, nije prosto teorija sa strane. Da, i mora se proba, to ste rekli, onda kada osetite blagodati, onda je mnogo lakše. I evo za kraj nam recite u toku dana, koliko je važno i kako da izvedemo čitanje molitvi. Ljudi često to pitaju. Ja se slažem. To tako treba da nam bude početak, sredina i kraj. Ali ne kao jedna veštačka poza naše pobožnosti, nego da bude kao prisustvo Boga u svakom našem delu. Molitva treba da bude kratka, da bude saobrazna onome šta radimo. Naravno, zavisi od faze. Opet će biti važan sveštenik koji nas zna, da nas pouči, jer zna, svako od nas ima naše tegobe i svako od nas zna šta ga najviše peče, boli. Evo ga post, prilika da odustanemo od nečega što smo primetili da suviše smo zavisni od toga. Da pokušamo da neko loše osjećanje koje se javlja u nama kao naš sopstveni strah ili kako bismo se izrazili kao sopstvena anksioznost, da pokušamo da je otklonimo nas, jer je stvarista samo sve stvar interpretacije i stava. Tako da molitva treba da bude fokusirana na naš odnos sa Bogom, kao jedan Oče naš, kao jedan priziv Duha Svetoga, kao jedna molitva kratka iz srca, šta nam treba da nam se duša zaleči. Ne da nam se toliko promene stvari oko nas, nego da svaka stvar koja je oko nas i situacija bude naša duhovna, da bude polje duhovnog izazova u kome možemo da uzrastamo kao ljudi. Lepo ste rekli, se duša zaleči, ali mislim da ovim razgovorom sa vama smo i dušu nahranili. Hvala vam najlepše na tome. Ja sa vama i sa svima. Hvala lepo.